koju hoćeš. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Možeš se seksat, nema seksa, Branka. Jesi bez dobro! Hoćeš, nema seksa, sve se vidi. Jo, što mi je lijep poklon! Izvoli. Gratuliram! Bedagen! Ajoj, jesi iznenadio! A šta kaže? Sve si ti lijep, kaže Broda. Ona se naštimala da se seksa s tobom, ali nije Nešto provale! Kaže, Kruno sad će reći jesmi oni Goranke, ide do ovdje. Dobro, nisam nešto drugo, ali je baš vam. Jes ti lijep Brod, rekao Sašvi kad krša kaj lijepo je meni još nešto od Broda. Jesi lud. Eto to me raskio se. svidja. Neko ide Branka sad ona konta, Bog zna kakiju me poklon čeka sad na stolić. A ja kuće me odvuca, da.